završeni ispit učenika 8. razreda je protekao u najboljem redu. Zadovoljni smo rezultatima. Naravno, rezultati uvek mogu biti bolji, međutim, s obzirom na aktualnu situaciju, na virus COVID-19, na to da su deca imala nastavu na daljinu, prezadovoljni smo. Deca su u nekom proseku i na nivou Republike i na nivou grada, tu su decimale gore-dole. Imamo sreću da je to generacija koja je učestvovala na mnogim državnim takmičenjima, imali smo izuzetno darovitu decu u toj generaciji, tako da im je donekle ta nastava na daljinu lakše išla u odnosu na neke druge generacije. Nadamo se, u stvari sigurno smo u to da sve mlade i mlade generacije su sve više digitalne generacije, pa i mala deca bolje rukuju telefonima i tabletima od nas odraslih. Nadamo se da u budućnosti neće više biti ovakvih problema i sigurni smo da će sva deca upisati odgovarajuću školu. Sinoć su u organizaciji roditelja imali proslavu male mature. Ja i nastavnici smo gostovali tamo par sati. Deca su se lepo provela, poštovali su sve propise, sve je proteklo u najboljem redu. Želimo im puno uspeha 8. i 9. jula prilikom upisa i želimo svima da upišu škole u prvom upisnom roku i da upišu one smerove za koje su se opredelili.